Predsednik opštine Ub Darko Glišić u ulozi komandanta štaba za varedne situacije bio je danas domaćin kolegama iz 6 opština Kolubarske regije i opštine Koceljeva, kao i predstavnicima sektora za varedne situacije iz ovih sredina i najužem rukovodstvu Srbija vode. U kratkom obraćanju predsednik Glišić je rekao da je opština Ub dobar primer po pitanju i važnih planskih dokumenata i ulaganja u odbranu od poplava. Sa takvom praksom nastavljamo i u buduće i po pitanju uređenja vodotokova drugog reda, kazao je predsednik Glišić. Cilj današnjeg sastanka, a kasnije radionice za obuku kandidata je priprema za izradu dokumenta operativnih planova. Opština Ub je dobar primer jer se u decenijama iza suočavala sa velikim poplavama koje su sada prošlost, rekao je zamenik generalnog direktora Srbija vode Darko Janjić. Šta nam je cilj ove današnje radionice? Da napravimo jedan dokument koji će biti put, koji će biti vodilja za sve ostale opštine u Srbiji, gde ćemo napraviti dokument koji će se kasnije kroz podzakonska akta definisati na način da to bude dokument sa kojim će ostale opštine moći da izađu pred Republiku, da dostave svoje operativne planove kako bi ispunili svoju zakonsku obavezu da po donošenju operativnih planova za odbranu od poplava republičkih u roku od 30 dana donesu svoje dokumente. Ideja je bila da se taj dokument uniformiše, da jednostavno usled nedostatka kadrova u opštinama mi definišemo praktično taj dokument koji bi im bio put i vodilja da oni mogu sami da urade te operativne planove. Čulo se da pominjate kartu rizika i procenu rizika. Karte rizika i karte ugroženosti je samo jedan od, da kažem, delova tih sadržaja operativnog plana i to je nešto što je jedan veoma kompleksan zadatak za koji će trebati mnogo više vremena nego što je ovo. Ovo je samo jedan početak i neophodno je dosta sredstava za izradu karata ugroženosti i karata rizika. Postoje određeni planovi da se na nivou Republike, u stvari već je kroz jedan međunarodni projekat delom odrađen taj posao, ali se to treba spustiti na nivo lokalne samouprave, da na nivou svih lokalnih samouprava se počne sa izradama tih karata ugroženosti i karata rizika. Za to će verovatno trebati malo više vremena i malo više sredstava, ali treba da počnemo sa tim. Da li je oročeno vreme do kada treba operativni planovi da budu završeni? Pa kada smo krenuli da razmišljamo o ovome, rok stalno postoji. Znači, zakonski je taj rok mesec dana po usvajanju republičkog operativnog plana, ali smo svesni toga da mi to ne možemo da završimo na brzinu i u istom trenutku za sve. Mi ćemo biti fleksibilni i kod izdavanja mišljenja na te operativne planove. Znači, kako budemo išli, da kažem, u obuku, u edukaciju po okruzima, po opštinama na nivou Republike Srbije, tako ćemo biti i restriktivni u davanju mišljenja i odobravanju tih operativnih planova. Ub i Tamnava su kao vodotoci prvog reda jedan sistem o kojem, da kažem, Republika preko javnog preduzeća vodi računa o tome. Međutim, mi to ne smemo, bez obzira što su nadležnosti podeljene, mi ne smemo to gledati kao dva nezavisna sistema. Tako da mi u okviru ovog projekta koji smo radili na Tamnavi i na Ubu smo i radili, da kažem, čišćenje reke Gračice i praktično se planira da se napravi jedan jedinstveni sistem za odbranu od poplava, uzimajući u obzir i vodotoke drugog reda na teritoriji opštine Ub. Mislim da je Ub jedan, da kažem, dobar primer za ostale opštine, zato što je svojevremeno uradio određene projekte i ti projekti su bili preduslov da se takvi objekti izgrade kroz sredstva koje je finansirala Svetska banka, jer mislim da ovakve objekte kao što su urađeni na teritoriji opštine Ub jednostavno ni država ne bi mogla da isfinansira sama. Odgovarajući na pitanje da li će država preko Srbija voda finansijski pomagati regulaciju vodotokova drugog reda u opštini Ub, gospodin Janjić je kazao.
Pitanje finansiranja vodotoka drugog reda nije rešeno. Čak je u nekim zadnjim izmenama zakona ukinuta slivna vodna naknada, gde je deo sredstava bio predviđen za vodotoke drugog reda. To je, da kažem, jednostavno ne postoje sada jasno definisani izvori sredstava za vodotoke drugog reda i ostavljeno je praktično lokalnim samoupravama da se kroz budžete svojih opština snalaze sami. Mi želimo i hoćemo i možemo i pomoći ćemo onoliko koliko nam omogućavaju sredstva i to trenutno i sada radimo i sada smo danas više zbog toga da pomognemo lokalnoj samoupravi nego da to činimo zbog nas. Dužina svih vodotokova koji protiču kroz teritoriju opštine Ub iznosi oko 260 km, reke 170, a kanali, potoci i jaruge 90 km. Reke prvog reda imaju tok od oko 100 km, a reke drugog oko 70 km, čulo se danas na sastanku u Ubu.